Danas vam Impe i Šone pokazuju koji to problemi možda stižu u Brawl Stars. Na samom početku pozdravite Impadina Impadinovića, to jeste ti Impe, pozdravi ljude. Opa, djel ste braćo, šta ima, kak ste, evo me, pozdravljam. Pa šta ima ljudi, pa ja, ste, pa kako ste, lajkujte video, braćo, do kraja. Do zašto, kraja. Evo, pa vidjet ćete. Vidjeste sve, vidjeste, znači da vidite koji to problemi možda dođu, a možda i ne dođu. Znači, uglavnom, prvi problem je, vidite i sami Dell, razumiješ, vidimo tu da ima ovaj dosta helta, jel tako? Pa 5000 znači, helta za početak. Gledaj ti čovječe to... napada koji je kod njega, halo? Znači, pa on je prejak. Znači, ima damage, ali pazi, napada čovjek preko zvučnika. Napada preko zvučnika, ovo ono, ali to je tek prvi brawler. Znači, bratine moje, ništa nas ne pitajte. Ajde vidimo sad dobro ovdje, znači, gledaj ovo Impe, ovdje imamo slike kako tu funkcionše. Sad imamo nova fighter. Znači, pazi, ovo je fighter, znači brawler. Napad, brate, pa nije ništo kad Zolju drži. A gledaj defense, gledaj defense koji je, znači totalno je slab. Ali opet, dobro brate, jedan hit i jača od Piperja. Pazi, 4860 helta, iskreno poprilično puno, mislim nije puno. Nije puno. Šta je puno, bral? Dođeš sa Fangom, udariš dva puta i pogine, razumijem. A dobro, ali bilo bi dobro da pokaže koji damage dealuje, ali nema veze. Ne veze, vidjet ćemo, polako, znači o tom potom, znači evo ovdje imamo ovaj, kako bi izgledalo to pucanje i imamo ultu, što je super, iskreno, djeluje onako zanimljivo i inovativno. Opa, nova riječ se naučila, dobro. Ajmo dalje da vidimo, da vidimo sad koji je sljedeći brawler. Šta je ovo, ba im... Scarlet, što je ovo ima 3 ruke? Scarlet, brate. James Bond neki, a? On ima napad, ali vidi njemu helta, druže, on tek nema helta. Ali brže reloada. Ja, ima reload za 1,5 sekund, tako da nije loše. I, pa vidi ko Colt puca od prilike, a? Puca ko Colt, ali vidi supera, znači puca radije strane. Ja, ulta mu je ko dupla ulta od Colta. Znači, vidiš, to je taj neki mix. Šta kažeš, ko u... Ova, stidna. Šta si rekao ti malo prije? Puca, ta sam rekao, duplo puca. Aha, dobro, dobro, niko ne konta. A u šta je ovo, šta je se ova postidla, šta joj? Nemam pojma. Realno, ovo je onako, brate. Ni dobar napad, ni dobra odbrana, ne znam. Tu i tamo, pa dobro, osrednje, brate. Znači, ono, napad, ima i health osrednji, ajde sad pa evo, puštam, znači, gledamo. Gledaj ulte, brate. Dobra ulta, vidiš to nešto zarobi ovaj broj. Neki talasi, šta je ovo, druže? Dobro, dobro, iskreno nije loše, znači možemo da vidimo tu i ove kao neke zezanci. Impe! Ovo je, znači, stu, ono, razumiješ, ali, ja, pa to, dobro si rekao. Ženski stu, ja. Ženski stu, znači, pogledajte vi napada. Motorbike, gledaj na motoru, znači, ne, to je to, 100%, znači, odlično, zanimljivo izgleda, da vidimo. Ima boca gumu. Pa dobro, čuj gumu. A kad je ulta, a kako će vozit, Impe, halo, kako će vozit? Ne znam, ali Šone, znači, ulta isto stu, bukvalno. Ja, vidi ovog, brother, šta je ovo, ba, Impe? Health 7000, health Šone. Pa dobro bro, šta je ovo ba, halo? Damage više od 1000. Ali ovo mi više izgleda kao neko istrtanog, neki anime, nešto, taj fazon. Slušaj, sad ću te objasniti. Ovo ti je, pa vrati ko, aj nema me zanimljiv. Ajde reci. Od Sandy-a otac. Ovo od Sandy-a otac. Ja, dobro, ja sam ne znam kako ti tu padne na pamet, ali ne vezi. Pa majmu ne vidiš da ju pulim, jest. Spavač. Ma ja, dobro si, ima smis. Papučama, ja pa. Jest, evi ulta posjeća, i ulta, Billy. Billy, Eilish. Čija je ovo majka? Billy, Čiku, ne znam, čija je ovo peca. Ne peca, nego igra bijara. Dobro, ja, ima, dobro, bio zbliž, znaš šta. Damage, Billy je dobar. A, gledaj, pa kako neće kad te crna kuka te kuglama udari, razumiješ, znači, dobro, ovo, daj Bože da ikad dođe, najiskreniji ljudi moji. To ne znam se, realno. A ovdje, Elizabeth, vidi Elizabeth, šta je ovo, znači... Mačetu neku drži žestoku. Šta je, kakvi su ovo demoni, samo mi reći. Znači, ovo ne daj Bože nikom, znači, nemoj ovo ni slučajno. Da vidi, vidi ulte, vidi svega. Ma bez veze, nešto. Pa dobro, ono. Ne djeluj mi nešto, ono, wow. Pa dobro si, šta je ovo, ba? Šta je Lori? I ovo neki anime lik. Ma i ovo je, Impe, ono, ako je bila majka, ovo je otac. Znači, odoni, dobro, znači, ovo veze s vezom nema, idemo dalje. I Mei, imamo Mei, ljudi moji, supporter. Neka japanka. Ovo ti je, znači, ovo ti je sestra od Fenga.
Razumiješ? Pa lupio sam. Razumiješ, jer je i on u ovom nekom fazonu na jednoj nozi. Nema dalje impe, to je to. A nema dalje. Pa ja. Pa sad ajde da se prebacimo u pravi Brawl Stars i da mi zaigramo, razumiješ, znači onako neke legendarne partije u našem fazonu. Vi ukoliko još uvijek niste lajkovali ovaj video, ja stvarno ne znam šta čekate, znači halo, nije u redu. Ma malo je reći da nije u redu. Ne dajem lagat. Ne dam lagat, ja stvarno ne smisla. Dobro. Dobro, ne, kako, džes će bolan bit smisla. E sad, Impe, šta igramo, Hvalim. Brate, šta ćemo igrati? Igramo Duo Showdown. Duo Showdown, jel? Ajde, ja, uzit ću ja onda, Buraz, uzit ću ja Dynamike-a možda, a? Idi Dynamike životom. Bože. Ja, Rizu, brata, čekaj da ga nađem, bolam, čekaj, ne mogu naći, garant sam prošao, ljudi, moj kraj Dynamike-a. Možda i nisam, pa... požuri, malo, daj, ba, Impe, nemoj me, ti mene što ubrzavaš, razumiješ, ja tek ne mogu, evo ga, bolam, ko je prošao, bolam, majmune, jedan, ajde sad, idemo, ljudi, idemo. Braćo, moje, je li igra neko Hexaball, zanima me to. Ja, ajde, pišite da li igrate Hexaball, ono čisto reda, pogledajte drugi kanal, znači tamo izašao danas video ovaj gdje igramo futbala. Kako imaš ti trofeja sa Danem Ekom? Ma, nemam pojma, druže, baš ne znam. Koliko ti imaš s tim Rikom? 160. Ma, mi smo ovu pobijeli, ti nisi jesam kako. Ja. Ma gledaj ovo, gledaj Rika, šta, mislim Dynamike-a šta radi, on je prebrz, brate moj, iskreno. Znam. Gledaj, šta znaš, ti šta da znaš, znam bolam, da ne bi igrao sa Rikom. Ajde uzmaj ovamo kutije, ba Impe. Polako. Eto. Polako, easy. Aj sam. Ja moram ubijat. Easy, gledaj. A, ne smije prići, ja sam smotan, ja sam smotan, imao sam kill. E ba Impe, mogu bi stanat nekog, od vam. Pa, aj polako. O, dobro, ja dok stanujem. Ovaj skoro umro. Nema me ništa, Buraz, ja sam sve ispulo. Dobri smo. Opog ide, pozdrav, brate, jel da ga nisam ja ubio od vam. Gigi, ovaj mrta. Op, mrta, normalno je mrta kako ja stanujem, razumiješ, nema laž, nema prevari. Idemo, ljudi moji. I sad interesujem Impe, pošto imamo dosta gemova. Da li ću ja sa ultom da ubijem nekog? Ono kad bi direktno bacio, razumiješ, na nekog? Pa može, a šta ne? Evo vam. 5000 ti. Evo vamo ljudi, evo svega. Pazi ovu, op, evo i, ej ja, dobro je bro, ma to je to brat, vi ovi budali, gdje ćeš ti Roki, stani tu, stani, ma to je to, bravo, i gore je posljednji lik, ne znam što sam ultu iskoristio, ali ne, odi vamo da ufatim ovog, znači da ga udarimo nogom u glavu jednom, tu je, ma znaš tako se, evo ga bro, vi budali, e moje brazer, pa ja kad bi zaginuo od tebe, nemoj dva pšo ne reći. Poginuo sam. Dobro je. Oj, da sam sad poginuo, Impe. Halo, ba gledaj ovo, zna se ko je najjači, zna se ko odmah pobjeđuje. Opa, Impe. E, rec, pričaj. Koga ćemo sad uzeti? Aha, e, čekaj, nećemo sad ništa, ide jaje, jedno rare. Opa, mutacije, pa ja sam isti, Impe, da sam otključio sve ove mutacije, gledaj, imam još za neko. Pa šta je ovo? I, za Angela, dobro, koji je? Heist, može. Kakva je mapa? Gledaj kako izgleda, čudno, ne znam, nije, ne znam koga je. Kakvi su ovo, kako bi ja nazvao? Nemam pojma kako bi nazvao, nemam nikakve. Kakve su ovo laži, ne znam, nije. Kakve su ovo prevare, ljudi moji? Koga uzeti, Impe, ovdje? Evo razmišljam, koga uzeti. Da uzeti nekog? Misliš, a? Joj, slušaj, možda da ja uzmem, brate, mačku. Realno, ja nemam s mačkom puno trofeja, tako da, ajde, probamo. Mislim, ima opet preko 200, tako da definitivno nećemo igrati sa botovima, mislim, protiv botova. Ali, ajde da vidimo, lajkujte video, ukoliko niste lajkovali ovaj video, znači, nemojte mi ništa govoriti. Jo, ja ne znam šta radite, ljudi, pa lajkujte video, tako, ide je Spike. E, halo, koliko, pa je dal si normalan čovjek uz ovom Spike-a? Ovo, da je bitno, što ne, ovdje ne se ne... Ma ja ovo se ne igra onako ono, bra, znaš. Sad ćemo mi igrat, pa što ne uzde, opa to je to. O, sve smo ih pobili. Pa ja normalno kad sad... Al kako sad, aha, sad ovamo. Ma ko će ovamo, evo ja odmah došao. Evo. Ma to je to, samo ostani u Edgar, brat. A u Edgar bi nam mogao pro... A u stanovaš ima. Neće. Au, kako neće, brate moj. GG, ali zato sad možemo prvo stavljena. Pa trebamo, valjda možemo, ma to je to, bravo. Ajmo, ma laganini, ne mogu on biti jači i luđi od nas, ba. Pa šta je ovo, druge, da malo ulta. Razumiješ, znači, šta je ovo, braćo? Pa trajalo je jedno 20 sekundi, dobra mapa, iskreno. Znao se ko je star player, aha, nisam ja. Dobro, dobro, ja mislim stvarno da sam ja, ljudi moji. Ajmo sad igrat nešto drugo. Ajmo nešto treće, nemoj drugo, evo drugo smo igrali. Pa drugo smo igrali, razumiješ, hajst je bilo drugi. Dobro, da treće. Tako je, znači nešto treće, šta igramo, dej mi reci, ne mogu gledat. Evo, ne moraš, ajde samo redi. Čekaj, koga da uzmem?
Imaš uzmi nekog na long range. Na long range, brate, ozbiljno. Ajde, uzijet ćemo, uzijet ćemo. Evo, ba nemoj to, gotovo sad. I ovo, boss fight i men startom. Koga su uzeo? Pa da li ti normalan, exit, a, normali, exit, exit. Normalni, normalni, nije teško, alo ba. Pa buraz, nemoj mi baki, šta će se boraz, au, protiv robota ono. Ja, pa znaš kako ovo, dobro, ajde redi. Ajde, idemo i to, neće ovo impe. Viš da bolo, nema ovdje ljudi da igra ovo, ajde exit, marš. Čeka se samo jedan. Ma alo, čekao se jedan, ne jedan, znači, ko te pita, konju jedan, dobro, ovo ajde, nije loše. Ajde, sam onda da igramo, ajde, sam startu, da igramo, predložiš. Ajde, startu nešto pametno. Hoćemo nešto, ajmo s mutacijama, hot zone. Mutacija, može, hot zone, jel? Mutacija, ja šta ne. Ajde, uzet ću, Boraz Franka. Ajde. Uzmam Franka i to ti je to. Uuu, da li je pametan Frank ovdje impe? Ja šta je nego, samo ti redi. Misliš, ajde, evo redi. Na 100%. Realno možda i jest. A nismo Franka uzeti, ja ne znam ti izbudavaš. Ajde, ba ne, veze, bura, znači vidiš da ovo tek, znači 3 od 6. Ajde, ajde, brzo, bravo. Čone, ljudi, prestali igrat Brawl Stars. Ne znam, braćo, jel igrate vi još ovu igru? Da mi napišite dole u komentarima, ja kontam da igrate. Znači, ajmo lagano. Poco, tik, ko je ovo, Brok? Uuu, dobro. Nije loš trio. Nije loš trio. Al mi smo pobijedili, Buraz. Kakav ba tik? Ne znam šta bi rekao. Ma kakav tik, tik je. Tik je svoj odsvirao, Buraz, ti svjestan nisi. Odo ja sam njeg napadat ovak izbliza, brat. GG. Evo vidiš, ja sam tika otjerao skroz ovamo, ali eto njeg stiži. Ubio, ne mogu, ja sam zaginuo, e. U, ubli me, e, eto me. Ja ću izgleda. Nos kirikiba, e. Au, uj, kako mi je tik zezno ultu, brate, ti sjesta niz. Au, buraz, mo. Ma ja, impe, ovo je najgoriji brawler za ove mape, 100%. Jel, što? Ma 100%, pa ovaj Frank, ja dok zamahnim, on su mene ubili dva puta. Evo, mrtav sam i ja, au. Ma bravo, ovu gubimo, ne, vezi. Što nade, brate, zbog tebe ćemo ne izgubimo. Hoćemo, što je najgori. Pa jesam te pitao za savje, buraz. Ne, vezaj. Au, brate. Pa ajde, i ti si bolan, pa ti moramo popijet, ba impe. Vidi ovo. To, ubio sam ovog. Ajde sad. A mi imamo tika, vidi ovo, brate, mili. Vidi ovo, stanovo mu je ulti. Ajde, barem sam nešto uradio, dosta od me. Ajde sad, izlašte, ti si, druže, Meg, znači ti ovo moraš da sam pobiti. Evo sad mogu, čekaj. Ajde sad. Ajde sad, slobodno ovo. To je to, ajmo. Vidi ovo, ovo tvoje najjače. Nije to moje, to je njegovo. Ja, njegov. A, bu, da li je čeka, ljudi, on ne zna s kojim igram brawlerom, pa ovo, et, vidite vi meni teammate-a. Pa kakav je teammate, mi ako pobijedimo, to će biti premija. Ja sam poginuo, brate, sam da te obavijestim. Evo i on su. Bravo, bravo. Što se jesu, hilaše, jesu. Braća. Što je najgore od svega, mi vodimo. Na koji fazon, ja stvarno ne znam, ljudi, ja ovdje ništa nisam uradio. Ili se im padine. Jedina dobra stvar, impe, što oni mene fokusiraju, a ja imam health, onako poprilično. E, vidiš, ostavim ih na lov, ali ti poginu. Ej, da. Ništa, dobra, vodimo i dalje, brate. Pa dobro, sad ja sad dođem živ i to je to, oni su poginu. Pa sad ove taktike, ja i sigurno istjeram iz kruga, na moment, i poginim. O, bravo, eto što su živ. Mislim, eto što su živ. Ajde, evo našeg tika, ajde, idem i ja tu. Ma, ajde sad, doviđenja. Pozdrav iz dijaspori, ko nema. Ma kako to, gledaj, vidi ovo, ne dadem se nijedan kill da uzmem. Ne, ja veze, šu, dobro je. One hit, vidi ovo, stvarno mi se ljudi ne da kill. Ajde sad impe, to je to, win je naš. Ma tako to je, evo ulta za kraj. To je to, kad impe zna, to impe to razbija, gledaj ti evo, šta ti je? Tako zna ljudi, ja, moj poginuo za jedno 20 puta. Dobar, ma bomba, buraz, ne dadem se, ja te fino kažem. Ali, pobjedi se, kako kažu, u zube negleda. U oči. Tuj u oči, ide jedan star rob, koji je rare, očigledno. I ajmo impe još jednu i posljednju partiju za danas. Šta koju, pa Brawl Stars sa koju partiju, ajde koga šta hoćeš. Uzeti? Ne znam, Buraz, evo daj mi neki prijedlog. Uzmi tika, ajde. Tika, ne, ajde. Ja, ali nemoj, daj mi nešto kratko. Evo ja ću ga uzet ću ga ja. Dobro, jel opet s mutacijama, šta igram? Ja. Opet igramo s mutacijama. Opet igramo s mutacijama. Čuj, ne znam, ja sa ovim, evo uzet ćemo. Ma uzmam El Prima ba, i doviđenje. Ne moš prići s El Primom, brate. Ali impe, što si opet hot zone, daj mi nešto brže, Buraz, ozbiljno. Brže. Prebacam nešto. Predloži. Daj nam neki drugi mod. Evo knockout. Eto može knockout. Bomba. Ali je bez mutacija. Neki je bez mutacija. Uzijeću, brate, uzijeću El Prima. Možda El Prima. El Prima. Ili možda Edgar. Evo Edgar, realno. Ajde. Eto može. Ja ću Piper. Se sprauta, hajde. Može. Ajde. Mada, ne znam sa preko koji zida, preko zidića.
Dobro, preko zidi će i praviš ti zidove, razumiješ? Znači, ja, možeš gađa preko ovih zidova. Zidina, aha. I plus postaviš ti onaj zid i to ti je to. A, mrtvi su ovi već odmah. Dobro, sad ćemo da vidimo. Sad ćemo da vidimo, oni imaju Piper, mi nemamo. Pazi da ne izduvaš od Piper s dva hita. Dovoljno je, vjeruj mi. Znači, 5700 helta ti imaš. Mene ako pogodi, ja sam pola helta. Moram ovdje prići. Vidi Bea. Nek sam vidio da neko igra i sa Beom knockout. Možda nije Bea, treba... brate. A kak zove ovaj s balonom, ba? Ne znam baš kak zove, ali nije Bea. Mm-hmm. Zaboravio sam. Op, dobro. Ova. Evo mene, ba, ovdje. Pozdrav, kako je? Op, vidio ovo, vidio. E, opa, ofula me. Jaj, ofula me, druže, a sekunda je fala da me pogodi. Dobro. Dobri smo. Idemo, ljudi, idemo, nije loše, Kogod nije loše. Pas. Nek će, ba. Tamo vam treba do ulte, brat. Vi budali. Sad ovaj ne konta da će vam, ovaj hoće da steamujemo. Evo mene, eto me. No da se teamujemo. A, eto teamuo se, ja ubio ga. Pa ono izlazio, razumiješ? Ja sam ga ubio. Vidi ukrom kill. Jel te nije sramota, majke? Pa šta, vidi majmuna šta radi. Impeba. Halo. Eto, vidio. Ljudi, ako se napravio jedan, jesam jedan kill. Možda i dva. Ajde, jedan. Jak, to je to. Pa normalno kad se ukruo. Braćo moje, to je to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da ste vi uživali. Samo sekunda. Opa, 1250 coinsa. Može, može. Znači, posjetite Impetov kanal. A mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj, zdravo. Boj.